mladi su po definiciji ili krajnje nezainteresovani ili vrlo buntovni. To je negde i odgovor delimično na vaše pitanje. Mislim da oni koji su zainteresovani, koji hoće da znaju, i znaju i mogu da saznaju, upravo zbog toga što su mladi ljudi po prirodi i znatiželjni i koriste sve nove tehnologije, pa mogu, dostupno im je sve. S druge strane, mislim da su mladi u našoj zemlji još uvek pomalo bojažljivi što se tiče i Evrope i sveta uopšte, iz prostog razloga što generacije koje stasavaju nisu bile uopšte u prilici da putuju do sad. To što su nama ukinute vize pre pola godine je samo prvi korak i prvi boljitak koji mi nekako možemo da osetimo na putu svojih evropskih integracija, i ja to zaista vidim kao veliku šansu najviše za mlade ljude da odu u tu Evropu koje se neki plaše, neki zaziru od nje, neki imaju predrasude, i vide kako se živi u drugim zemljama i shvate da s jedne strane smo mi zaista deo evropskog identiteta, a s druge strane moramo mnogo da poradimo na sebi i svojim navikama da bismo postigli standarde koji se zahtevaju u Evropskoj uniji. Moram da vas pitam, koje su to predrasude kada pričate sa mladima? Ako vide da se tada slobodno putuje u Evropi, da su to neki novi, bolji standardi, odakle onda taj strah? Pa strah je upravo iz nepoznavanja, i mislim da što se mladi više budu kretali, što više budu putovali i upoznavali Evropu i druge zemlje, i taj strah će bivati sve manji i predrasude će bivati sve manje. Nekako dve, ja ću reći, najveće predrasude koje meni u ovom momentu padaju na pamet jesu: Evropa nas neće, čim nam postavlja takve zahteve, i druga je: mi smo bolji od ostalih. U svemu smo mi najbolji i u svemu smo najuspešniji, pa nas zato ne vole. To naravno nije tačno ni jedno ni drugo. I mislim da je upravo to naše otvaranje ka Evropi i to pružanje ruke Evropske unije simbolično kroz ukidanje viza i sve ostalo što mi radimo u ovom našem procesu evropskih integracija, jeste u stvari najbolji put za rušenje predrasuda. S druge strane, to jeste neka stalna edukacija i upoznavanje uopšte građanki i građana ove zemlje sa tim šta Evropa znači, šta Evropska unija jeste.